Poštovani gledalci, dobar dan. 9 sati i 8 minuta i vreme za početak još jedne emisije koja se zove Žikina šaranica. Drugi je dan proleća i mladenci su. Svim mladencima čestitamo današnji veliki i lep praznik. A za mladenčiće valja se zasladiti pravim kolačićem. Evo kako se prave najslađi kolači u životu. Nebrojeno je proizvoda od meda za mladence, recept za mladenčiće. 4 jaja idu, to je recept. 200 grama šećera, 200 grama meda, ide jedna kašičica soda bikarbona, to se pomeša, ide cimet, 5 kašika ulja i 500 grama brašna po potrebi, može i više, znači da bude onako testo lepo masno, mekano. I onda ja premazujem malo žumancetom, može orah u sredini, peče se na jačoj temperaturi i ovako lepo ispadaju ukusni i domaći. Evo, videli ste kako izgleda taj najslađi kolačić u životu. Važno da imate malo meda. A kad je tako, onda potražite... O, dobar dan. Poštovanje. Otkud vi? Svratio. Svratio sa Morave. Skeleđija sa Morave, naš gost, gospodin Urošević uz Narodni ansambl Radio Televizije Srbije pod upravom Branimira Đakića. Slušamo ovu divnu ljubavnu pesmu. Izvolite. Hvala lepo, pevao vam je Nikola Urošević. A sada pričamo o jednoj školi koja je krajem prošle godine napunila 40 godina. Direktorka škole, Vera Petrović, dobrodošla direktorka.
Hvala, bolje vas našla. To je visoka škola. Elektrotehnike i računarstva, strukovnih studija iz Beograda. Čestitam u jubilej, nismo imali prilike ranije da tu radimo. A zašto ova visoka škola školuje studente? Čime se oni u životu bave? Pa mi školujemo studenti iz oblasti elektrotehnike i računarstva. Imamo 7 studijskih programa raznolikih, elektroniku i telekomunikacije, automatiku i vozile, nove energetske tehnologije, računarsku tehniku, nove računarske tehnologije, elektronsko poslovanje. Sve ono što je danas aktuelno na tržištu rada iz prostog razloga što naši studenti su vrlo traženi danas na tržištu kao završeni inženjeri strukovnih studija i kao master strukovne studije kad završe u najavi koji sada očekujemo ovih dana da dobijemo i to. Po punih 40 godina, 4 decenije školujete ove stručnjake, izgleda da ste počeli na vreme, kao da ste predvideli vreme koje će doći i školovati prave stručnjake. Gde su sve našli mesto radno vaši studenti? Pa naši studenti su pre svega danas izuzetno zaposleni u kompletnoj IT industriji, kao programeri, kao podrška čak i vašoj televiziji. Imamo studente sa audio-video tehnologija koji se zapošljavaju u televizijama, radiostanicama. Energetika je takođe, elektrodistribucija, EMS. Zatim, dijagnostika vozila danas je vrlo popularna u velikim servisima za dijagnostiku vozila. Da, dobro ste to rekli, danas i sajam automobile u toku. Tako je. Danas više nema onih automobila, podignemo haubu i zavirimo malo po popravimo. To mora pravi stručnjak da dođe. I da vam kažem, najskuplji automobili koji su bili na sajmu, prodati su juče svi. Više nema, ko hoće da kupi, mora sačeka naredni sajam. E sad, veliki je događaj takođe u vašoj školi danas. Redovno su i takmičenja, učenici iz srednjih škola probaju da saznaju šta je zanimljivo. Pa evo, gospođo Piroška, vi ste doveli danas i neke studente, i đake u stvari. I o čemu će se one takmičiti? Šta će biti takmičarske discipline danas u... Danas je takmičenje u multimedijima. Dovela sam učenike srednjih stručnih škola na području rada elektrotehnike. Oni će danas imati test i imaće revijalni deo gde će predstaviti svoj film koji su ranije pripremili. To su popularna takmičenja, koliko sam ja saznao. Deca vole da se sretnu i da razmene iskustva i da vide dokle su stigli, ko napreduje, ko preskače, kako mi kažemo, rampu i u toj nauci. Upravo tako. Oni sada imaju priliku da pokažu šta su naučili i da se uporede sa drugim đacima na istom polju. Oni su i naši gosti ovde u studiju. Dobrodošli. Nadam se da svi nosite desetke, ovi srednjoškolci petice, naravno. Jovana, predstavi nam jednog od takmičara današnjih. Sa nama je takmičarka Jovana iz elektrotehničke saobraćajne škole iz Kraljeva. Jovana, reci nam, kakva su tvoje očekivanja danas vezana za takmičenje? Pa, kao i svi, naravno, očekujem da, naravno, pobedim, jer da sam jedna od prva tri mesta. Želela bih da nastavim da studiram audio-video tehnologije i volela bih da pobedim, da sam im prvo mesto. I koliko si se dugo pripremala? Pa, meni je ova treća godina kako dolazim na takmičenje, tako da bukvalno mogu da kažem da se pripremam već tri godine. Da li je bilo uspeha ranije? Pa prve godine sam bila 11. u državi, a druge godine sam para malo, bila sam 22. Sad se nadam najboljem. A kakva očekivanja možeš imati vezano za elektrotehničku školu? Reći će nam upravo i student generacije. Tako je, dobro dan. Ja sam Aleksandar Dmitrijević, student generacije Visoke elektrotehničke škole u Beogradu. Pa znate kako, kad imate jednu visoko školsku ustanovu gde profesori prosto znaju kako da prenesu to znanje svojim studentima i studenti prihvataju to znanje uz dosta prakse, to je prosto ono najbolje što možete da uzmete od toga. A s obzirom da si ti završio... Koji si ti struci? Šta studiraš? Pa audio-video tehnologije. Ti ćeš doći kod nas, pošto si najbolji, ja se nadam. Molim vam veliki aplauz. I hvala vam mnogo, djeca, što su danas došli. Želimo vam uspeh.
Kad završite te škole, onda odete u kulturno-umetničko društvo, pa se družite i zabavljajte. Evo, na primjer, kulturno-umetničko društvo Sveti Sava organizuje tradicionalno susrete prijatelja iz regiona. Ja sam dobro razumio, Dragana. Tako je, odlično ste razumeli. Međunarodni susreti folklornih prijatelja. Ove godine 6. po redu. Od 13. do 22. marta održani, znači danas se završava. Dva velika koncerta u Beogradu, što je pravi, da kažem, kuriozitet i za nas velika sreća da se folklor vraća na velika vrata u Srbiju, Beograd posebno u prestonicu. Održati nedelju za nedeljom dva velika folklorna dešavanja je zaista uspeh i ova manifestacija je jedinstvena, bar u ovom delu Evrope, ako ne i u celom svetu, jer se održava u tri zemlje uporedo, u Rumuniji, Srbiji i Bugarskoj. Inicijatori manifestacije jesu društva iz te tri zemlje. Naš karavan se već u sredu seli u Bukurešt, gde ćemo u subotu 28. marta imati takođe veliku manifestaciju. Gosti iz Bugarske su tu. Bratko Emil, dobrodošli. Dobar dan. Kako se osjećate u Srbiji? Kako je bilo? Sve je lepo. Sve je bilo lepo. Koliko je folklor popularan u Bugarskoj? Vi imate veliku tradiciju. Tu smo negde, takmičimo se. I kod nas, kao u Srbiji, folklor je veoma popularan. Mora da pazime ovo. To je naše naj... Koliko vama znači ovi susreti, ova razmena iskustava u regionu? Naši prijatelji iz Svetog Sava, mi ovde uživamo. Sad ćemo i mi da uživamo. Naši gosti iz Bugarske će se prvi predstaviti. Molim, pozdravite ih. O igri ćemo i u nastavku. Moja gošća je Aja Jung. Počinje sutra veliki festival, Beogradski festival igre. Aja, dobrodošli.
Hvala. Ja bih rekao svetski festival. Jeste, svetski, a beogradski u naslovu. Jeste, i sutra, zapravo, 12. Beogradski festival igre počinje u Novom Sadu jednom divnom predstavom koja se zove Milonga. Londonski Sadler's Wells je u pitanju, teatar, i koreograf Sidi Larbišer Kaui, i u pitanju jedna fantastična fuzija najbolje savremene igre i tanga, argentinske muzike i igre. Ima li nekih inovacija? Poznate da vi svake godine nešto novo uvedete u ovaj festival? Pa imamo velike zvezde, prosto to su koreografi, dolazi nam Jirži Kilijan, Hofe Šehter, Murad Merzuki, zaista fantastični koreografi koji danas na svetskoj plesnoj sceni jesu velike zvezde, i ovogodišnji festival u Beogradu 25. marta na sceni Centra Sava otvorit će jedna od prosto legendarnijih balerina našeg vremena, to je Karla Fraći, tako da eto, to je nešto što je prosto kuriozitet svih velikih festivala da dovode zvezde, a s druge strane ovogodišnji festival može da se pohvali da imamo taj neki splet različitih umetničkih stilova i disciplina u okviru iste discipline, a radi se o tome da ćemo uz onaj balet i savremenu igru videti i tango, videti i flamenko, uličnu igru, hip-hop, eto. I ovaj festival se našao na UNESCO-om sajtu. Jeste. To vam znači. Jako nam znači. Hvala vam, Maja, što ste došli danas, i doveli ste naravno i predstavnika. Mi ćemo uputiti specijalnu pozivnicu iz današnje emisije Žikina šarenica. Bravo, Ivana, bravo, Ivana. Ivana Janković vam se predstavila i pozvala vas na Beogradski festival igre. Hvala najlepše. Sada ćemo da pričamo o modi, i to o frizurama, pre svega muškim. Moj gost je Ratko Šobota iz frizerskog salona, iz Frizerske akademije Šobota. Dobrodošli, Ratko. Još bolje vas našao. Ratko, februar mesec ti provedeš obično u Parizu. Ti si u jednoj ekipi koja promoviše svetsku modu šišanja. Kako je bilo ove godine i šta je to novo što nam donosite? Ove godine, 15. februara, je održana prezentacija najnovije frizura. To su veliki frizeri Francuske koji organizuju promociju novih frizura samo za nas koji smo članovi te asocijacije. A mi smo dužni da u svojim zemljama to prenesemo preko svojih klubova, kao što je naš klub, Akademski klub frizera Šobota, Akademija Šobota, pa onda salon, i preko televizije, naročito preko ove RTS televizije. Mislim, to je najoticajnije kada je... Najgledanije emisija, tako da upoznamo naše gledalce i naše slušalce sa najnovijim frizurama. I sada, vaš utisak je, koje su to frizure muške u modi ove godine? Evo, muške frizure... Već pretrče, stanite malo i vratite mi opet te muške, ispriča smo, ništa ne vide smo kako treba. Dakle... Hajmo, Ratko, da kažemo nešto o... Muške frizure su sada, oni sad vraćaju tu mušku modu. To je negde 60. godina još, James Dean, onda... Moda i u frizurama se vrti u krug, je li tako? Da, uvek se nešto ponavlja, s tim što se uvek dodaje nešto novo, tako da nije uvek isto. Evo vidite, ovo je frizura koja liči na Elvis Prislija ili James Deana i tako dalje. I to su lepe frizure zato što su gore su dugačke, sa strane su kratke i nazad. I ove frizure su baš onako umetničke, što bi rekli, mora da se lepo radi to. Ti si ceo život proveo u ovom poslu. Ovo je
Lepo izgleda, meni se dopada. Ne znam da li to samo tebi i meni se dopada, pošto imamo dosta godina i pamtimo. I ovakve i onakve frizure, ne znam šta će ovi mladi reći. Naprotiv, danas mladi baš traže te frizure. Evo, kod mene u salonu dolaze mladi ljudi i hoće baš te frizure. A kada su dame u pitanju? A kada su dame u pitanju, ovog puta je dosta skraćena kosa damama, znači kratke kose. Ženske frizure su baš kratke. Boje su od plavih pa do najsvetlijih. Pa ovo nije baš taj, a dobro, evo već prelazimo. Znači ovo kako je izgledala i kako će izgledati sada moderno? Sad evo vidite kakve su to lepe frizure. Ima jedna tehnika farbanja, odnosno tehnika šišanja, evo vidite ovako, da budu malo te frizure romantične, da budu ofarbane tako da ne deluje onako pramenovi, da budu, moraju biti malo valerski, mešani i tako dalje. Evo vidite, to su te frizure koje su samo za žene. Prvi taj kurs novih frizura vi ste već napravili u vašoj akademiji i bio je veoma posećen. Tako i to kod vas već funkcioniše nova moda. Za naš klub smo radili te frizure. Ne znam da li ste ovdje nešto od toga ubacili, ali smo radili baš te kratke frizure za žene i ove duže kose za muškarce na našem klubu. Evo, upravo ovo sad vidimo, to što smo radili u klubu, akademskom klubu frizera Šobota. Kada se sve, cijel ovaj posao završi, onda dobijemo one frizure koje smo malo pre videli. A gledam ovde i naše studente koji su u studiju. Boga mi skoro da su svi po toj doterali frizure po najnovijoj modi. Uglavnom, da. Mladi sad nose te frizure. Videli smo dosta i fudbaleri, recimo. I za mladoženje je ovo preporuka tako da ovako... Upravo za mladoženje. Moraju da imaju kosu. Znači, ja nisam mladoženje. Dobre slike. Ti vi, direktor manifestacije. Ja nisam mladoženje, ali tu sam. Sa njima uvek. A ovi koji organizuju svadbe mogu da budu ćelav, je li tako? Oni ne moraju da imaju... Oni su završili posao. Čim su se oženili? Pa čim 17 godina sam uz mlade, sad će meni iznova da raste. Ja iskoristim priliku da čestitam danas dan mladenaca svim onima koji danas slave to. Hvala također. Da li mogu ja da poželim i meni, jer ja sam se prošle godine oženio. Prošle godine? Da. Je li to sad mi mladenci? Čestitamo ti mladenci, da. Imao sam svadbu, ali 50 godina. A, po vrede. Bravo. Drugih 50 godina. Tivi, 17. kolektivno venčanje, 17. svadba za maštanje, 17. maja će biti ove godine, je li tako? Evo, iz godine u godinu, Boga mi, 17 punih, lepih godina, 17 sunčanih majeva i evo došli smo do... Kako da mladenci reše svoj problem prijavljivanja za ovo venčanje? Popularno je... Evo, među prvima su i mladenci iz Zaječara javili i to je već adrese koju su zapamtili. Čini mi se, jer evo, mi počinjemo sa najavom, a već imamo 36 parova koji se prijavili. Dakle, idemo sve dok se ne popune. Mi sad pričamo o onima koji nisu još koji sad čuju prvi put. Oni znaju adresu i znaju da je ono kolektivno venčanje ukucaju. Evo, ja ne znam, recimo. Padne mi na pamet, a ja ne znam. Ti mi reci kako. Znam, kod vas je u emisiji stavno... Ne treba da mi objašnjava, samo mi reci. Kako da se javi? Javi se na telefon 063-88-33-220 i sve je... Ili zove moderne, pošto imamo ovde, pričamo o novoj tehnologiji, kompjuterima, sajtovima, www.kolektivnovenčanje.com. Jeste, i onda uglavnom su, zahvaljujući ovim emisijama, svi upoznati, svi znaju na pameti adresu i telefone i javljaju se i čekamo taj lep sunčani maj. Da ćemo obeležiti puno, puno lepih jubileja. Nadam se i vaš najlepši jubilej, gospodin Nikolić. Dakle, 17. maja, 17. venčanje za maštanje, a 17. maja je rođen je i jedan od mladoženja za ovaj dan. Vaše ime je slučajno. Odakle ste, Ivane? Rodom iz Bora, sada sticajem okolnosti u Zaječaru. I kako ste to pogodili? Ste to štelovali nešto da 17. maja? Ne. A vaša devojka, buduća mlada, pretpostavljam da se raduje da će proslaviti i svom budućem mužu i rođendan i da ćete reći sudbonosno da, kako to voli Tivi da kaže. Ja se iskreno nadam. Mlada je već, ti si se pripremio, doterao si frizuru,
po poslednjoj modi i ok, sada pripremamo odelo, a kada su mlade u pitanju, tu mora nešto specijalno da se dotera. Danas je takva moda, ali tako, gospođa? Da. Znači, to je izuzetan događaj. Salon M, naš salon koji ja predstavljam, postoji 22 godine i mi hoćemo da pomognemo mladencima, znači da doniramo neke stvari koje njima jako odgovaraju. Na primer, šta vi doterujete? Tako lepa i zgodna mlada, a vi tu nešto popravljate. Ne bi trebalo ništa, ja mislim, jer su njene godine i lepota evidentni. Ali uvek treba neki mali detalj, znači što se tiče šminke, ona je, šminka je u stvari jedna mala korekcija. Znači, ja ću sad samo reći dve, tri rečenice. Salon M se bavi trajnom šminkom godinama, znači 18 godina. To je šminka koja služi kad neko nije uopšte našminkan, da deluje malo urednije. Znači, kad ide na godišnji odmor, kad ustane ujutru, da bude svež i odmoran. Da ne mora svako jutro da se... Znači, našminkate se jednom i traje godinama. To je zaista, jeste. To je jako korisna stvar. To je u stvari jedna vrsta plitke tetovaže. Plitke tetovaže, znači nije kao na telu, da traje ceo život, ali je jako korisno. Znači to je jako korisno i Salon M na Konjarniku je, mi radimo 22 godine i to zaista preporučujemo. Druga stvar koju hoću da kažem jeste što se tiče nege i dlačica. Znači, sav višak malja na licu, Salon M je karakterističan po tome što se bavimo trajnim uklanjanjem malja na licu i na telu. Na telu laserom. Ja računam da vi dodajete, a vi sad... Pa nekom dodajemo, nekom dodajemo. Direktoru manifestacije... Da, pelcere skupljamo. Skupljajte pelcere. A pogledajte mene, evo malo i prema kamerama. Vama nema što razrediti. Pa zato što su mi doterali obrve. Znate kao, ja imam specijalne obrve. Do pola su tamnije, a od pola su svetlije. Morat ću da budu vaše. Izvolite. Posjetit ću vas salon da doteram trajne obrve i da mi budu ono jake prave. Da budem veđonja. Što se tiče elektrolize, znači elektroliza se radi kod nas 22 godine. Mi smo u tome stručni. Plašite se tom elektrolizom. Nije strašno. Nije, tako. Hvala vam mnogo što ste danas došli. Nešto smo preporučili mladima, nešto što je dosta jednostavno, a lepo i korisno. I budi samopouzdanje. Dakle, pričali smo o frizurama za mlade i ove koji se osjećaju mladima. Pričali smo o svadbi 17. maja, kolektivno venčanje. A sada za one koji... Imali su neke druge navike, ali sa tim prestajemo sada. Snežana Đerdan stiže u studio i uz narodni ansambl peva nam jednu divnu pesmu. Varaš me, varaš me, dva ti oka. Mislim, ono kao varaš me, ali više nema. Posle udaje i ženitbe, gotovo je sa tim. Izvolite. Od života te više volim.
ljubavi moja. Evo priče iz Gornje Dobrinje. Slavica Jovanović. Slavice, slušamo te. Stari šljivik i skroman kameni beleg svedoče da je ovde bila kuća u kojoj je rođen Miloš Obrenović, Miloš Veliki, knjaz srpski. Ljudi iz opštine Dobrinjske su 1879. godine 10. avgusta podigli ovaj beleg ovde na koje su uklesani stihovi Njegoševi. Blago onom kod oveka živi imao se raštaj roditi. Miloš nikada nije zaboravio svoje selo. Pored crkve koju je obnovio, škole koju je podigao, on je, kada su ga pitali u Beogradu, čestiti knjaže, kako da zovemo ovu ulicu koja izlazi iz Belog dvora? Pa kaže, Dobrinjska, kako drugačije, da moji potomci nikada ne zaborave odakle su potekli. Sve ono što je činio i radio za našu opštinu i naš čitav kraj, to ne može se zaboraviti, a ne samo za ovu našu opštinu i čitav kraj, nego i za čitavu Srbiju. Kao što znamo, on je rodonačelnik novovekovne Srbije i evo idemo u susret obeležavanja 200 godina Drugog srpskog ustanka i sve ono što smo činili u prethodnih nekoliko godina išlo je u tom pravcu da dostojno dočekamo i obeležimo ovaj veliki datum srpske istorije. Crkva Svetih apostola Petra i Pavla u Gornjoj Dobrinji sagrađena je 1822. godine. Na temeljima crkve Brvnare, koja je obnovljena 1744. godine. Tad su skupili ljudi da krenu gradnju. Trebalo porušiti tu staru. I ljudi, naš čovjek je verovit čovjek, naš čovjek je razmišlja, neće da bude prvi. Miloš je sjahao konja po nekoj legendi i popeo se na crkvu i skinuo krst, tako onda su ljudi krenuli. U svom rodnom selu Miloš je sagradio crkvu i školu. Ima li sada đaka u ovoj školi? Trenutno u školi sada uči 12 učenika u 3 razreda. Prvi razred ove godine ne pohađa ni jedan učenik, a ni naredne godine, nažalost, nemamo prvaka. Na izvoru Dobrinjske reke, stolećima stara vodenica potočara, bila je ovde i u Miloševo vreme. Predanje kaže da je i knjaz kao dete dolazio u nju. Vodenički kamen u njoj još uvek može da radi. Mi smo uložili sredstvo da rekonstruišemo crkvu, zvonik, čardak i ovaj sam prostor oko spomen kompleksa gde se nalazi spomenik Miloša Obrenovića. Spomen kompleks u centru sela koje osim crkve čini i čardak i spomenik delo Dobrinjceva jara Miroslava B. Protića sada se uređuje kako bi do jubileja bio potpuno spreman. Za Žikinu Šarenicu iz Gornje Dobrinje, Slavica Jovanović. Dakle, ovo prilog nas očekuje i proslava 200 godina Drugog srpskog ustanka. O tome ćemo naravno još pričati, a ovde su, molim, pozdravite aplauzom moje goste. Vojvođanski san, članovi tamburaškog orkestra iz Pančeva, pobednici prošlogodišnjeg Tamburica Festa. Đorđe, ti si ovde da pripomogneš, da ih predstavimo, a i da najavimo jedan događaj u Novom Sadu. Pa ja bih da najavim javnu radijsku emisiju koja se zove M Ključ, gde sam ja domaćin i gost, tako jedan mini koncert, gde ću sa velikim tamburaškim orkestrom Radio Televizije Novi Sad izvesti šarenolik program, malo tradicionalne muzike, malo šlagera, klasične muzike i tako. A sada ćeš sa tamburašima otpevati nešto specijalno? Da, otpevat ćemo jednu pesmu sa prošlog festivala Pobedničko. Izvolite. Hvala. Stamburama, čekam zoru kraj Dunava. Gleda mene plave oči i sutra ću opet doći. Gleda mene plave oči i sutra ću opet doći. Da počastim društvo svoje, da poljubim pile moje i pozdravim grad, lepi Novi Sad. Novu mladost, novu ljubav dala mi je, nek se zna.
jedna vila kraj Dunava, lepa Novosađanka. Opet moje srce gori, u stambure plebam ja, kraj mene je nasmejana, lepa Novosađanka. Na tvrđavi gledam lepi Dunav plavi, nazdravljam sa čašom vina moji braći sviračima, nazdravljam sa čašom vina moji braći sviračima. Svirajte mi pesme njene, volim kad je pored mene, sve dok spava grad lepi Novi Sad. Novu mladost, novu ljubav dala mi je, nek se zna, jedna vila kraj Dunava, lepa Novosađanka. Opet moje srce gori, u stambure pevam ja, kraj mene je nasmejana, lepa Novosađanka. Novu mladost, novu ljubav dala mi je, nek se zna, jedna vila kraj Dunava, lepa Novosađanka. Opet moje srce gori, u stambure pevam ja, kraj mene je nasmejana, lepa Novosađanka. Kraj mene je nasmejana, lepa Novosađanka. Zašto mi srce rani? Neki bi zapevali i na današnji dan. Podsećamo da su danas mladenci, ali sve će biti poslednog poljupca na svom mestu. Snežana Đerdan, Narodni ansambl Radio Televizije Srbije pod upravom Branimira Đokića. Slušamo.
Hvala lepo, Snežana. Danas su mladenci. Tuge nema više. Prema tome, samo se ljubavna i lepa pesma piše. Mogu bi u kabare rade, a? Da, mogu. Dobar ti je taj stik. Ljubavna se piše. Dakle, pričamo... Dobar dan, Žiko, dobar dan, Srbijo. Dobrodošli u kabare. Počeo je već u petak i čujem da je bilo baš kako treba. Pa kako treba da bude, tako je. Kabare je forma koja je stvarno nešto što izaziva jednu veliku dozu veselja, zabave i naravno, pored onih stvari koje čuje čovek i lepih i dobrih i kvalitetnih, nekako najbolje, jedina stvar je ovog vremena provod dobar. Dobar provod je. Pored dobrog pozorišnog čina, mi se dobro i provedemo. Rade, hoćeš da nam predstaviš damu? Dozvolite da vam predstavim moju dugogodišnju saradnicu, Tanju Bošković. Izvolite. Tanja, dobrodošli. Bolje našla. Evo, vas dvoje ste sada glavni glumci u ovom kabareu. Godinama sarađujete, vas dvoje ste nekako uigrani tandem. Mi smo ostarili zajedno. Da, znate, je tako, molim. I to je jako prijatno. I to u fantastičnom poslu. Tako je. U glumi... I u muzici, i u igri, i u pozorištu na Terazijama i kasnije. U svim ostalim nekako smo dosta vezani i mnogo igramo zajedno. I to je u stvari divno. Znate, kad naučite s nekim da podelite život, pojedete toliku količinu soli, a pritom je sve bezbedno. Potpuno je bez sekiracija. Hoće ja sam da kaže da ima od bodyguarda pored dobila sve najbolje. Ne znam kako je njegovoj rođenoj ženi, ali meni je fantastično, ja sam se uvijek pored njega osjećala kao princeza. Da. Ovo nije jedini kabare, vi ste često u raznim kabarejima. Koji je poredo ovo rade? A ovo je peti, ja mislim, poredo. Upravo je zanimljivo da smo ga i napravili zato što smo stara dobra vremena kojima smo i krenuli celu ovu priču pre jedno 15 godina, su stvari koja i danas igraju, eto i 26. mislim, na Banovom brdu igramo i to. To je u punoj smo snazi sa što se te predstave tiče. Ali, pošto smo mi prošli, sigurno, stara dobra vremena, preko 300 predstava, Bohemsko veče i ovo, oko 500 kabareja smo mi širom Srbije i okruženja, kako to mi volimo da gleda. I sad smo hteli upravo tu publiku koja je čekala nešto novo, da obradujemo novim kabareom, koji smo napravili neku priču, kompletnu priču iz svih tih najatraktivnije i naravno i nove neke priče, tako da je to nešto što će sad verovatno ta naša publika... I nove pesme. Nove pesme. Dobro, nešto... jedno od njih ćemo čuti i danas, tako? Da, ovo je nova stara. A da ga pustimo, pošto rade malo priče, da ga pustimo nešto da kaže, žele da se obrati gledocima. Ja, treba da... Savet iz kabareja. Htio bi se jedan savet, naravno jedini savet koji ja mogu i tvrdim da može da se realizuje. A to je jedino ako hoće publika naša draga da ovo... Da li želite? Pa ne čujemo, pa šta je? Pa može, kad može. Kad može, onda morate da učestvujete u tome. Evo za neke koji imaju probleme, ko danas nema probleme. Ali ako neko od vas ima neki problem, evo kako ćemo da ga rešimo. Ajde neka digne svako levu ruku koji ima problem od vas. Ajde da vas vidim sad, ne. Nije valjda da nema niko problem od vas. Pa nemojte da ne... Nemojte, molim vas da... Pa nemojte. Srbija, orkestar. Pa da, pa nemojte da... Vidi, dakle, došla Srbija da nema problema nikakvih. E sad, ali držite ruku, držite dugo, dok ne utrne, znate. Dok ne utrne, jako, nemamo mi baš vremena ovde sad, ali držite dok ne utrne. I kad dobro utrne, Žiko, ti si isto bez problema, a? Ja sam bez problema, ja i Tanja smo bez problema. Kad ruka dobro utrne, onda je spustite i vidjet ćete, bit će vam mnogo lakše. Mnogo lakše. Dobrodošli u kabare. Izvoli mikrofon, izvolite. Izvolite, ali... Tu je Uroš Ranković za klavirom. Uroš Ranković, kandidat za člana orkestra pozorišta na Terazijama. Pozdrav, jedan. Izvoli uki. Hajmo na Jamajku. Jamajka. Ovo je tekst Galeta Jankovića, našeg prijatelja. I pesma vam je poznata, sigurno melodija. Plovi brod preko vode dve, jedna je Sava, druga voda Dunav je.
na njemu mornar što ljubiti zna, od Novog Sada nizvodno do Zemuna. Sjeti se da volim te, pitam se da li želiš me, da stari san još uvek sanjaš sa, i neka druga cura sa vam čeka novi dan. Sjeti se da volim te, pitam se da li želiš me, da stari san još uvek sanjaš sa, i neka druga cura sa vam čeka novi dan. Za mladence, vidiš kako živko može sve da... Plovi brod, seče talase, a ja gledam u te tvoje sjajne prozore. Beograd drema i mesec ja, jedna se zvezda nad gradom sad upalila. Sjeti se da volim te, pitam se da li želiš me, na stari san još uvek sanjaš sa, il neka druga cura sa mnom čeka novi dan. Sjeti se da volim te, pitam se da li želiš me, da stari san još uvek sanjaš sa, jer ti si ona cura s kojom čekaš novi dan. Dobro došli u kabaret. Zaboravio sam samo da kažem gde se nalazi to. To je u Vuku Karadžiću, to je prostor gore na spratu Kult, pozorište Kult. 31. je sledeća predstava, 31. marta. Znate šta mi se desilo? Da sam otišla u emisiju gde sam odjavila sopstveno gostovanje, rekla da je to otkazano. Ljudi, nije otkazano. 31. igramo kabare gore u Kultu. Hvala vam najlepše. I 28. da je idući mesec, za to će... Hvala vam, hvala vam lepo i dolazimo da uživamo u kabareu svi. A sada jedna priča koja će vas veoma zanimati. Odbor za istinu o Kosovu i Metohiji, koji predstavlja 25 udruženja sa preko 100.000 članova, na sednici održanoj prošle nedelje, kojom je predsedavao akademik Svetomir Stožinić, zaslužnim pojedincima dodelio je velike povelje. Za razne vidove pomoći deci i porodicama i širenju istine o životu i radu kosmetskog naroda, povelje su dobili Živorad Nikolić, urednik i voditelj emisije Žikina Šarenica, Divna Čanačević, direktor Fondacije humanosti večernjih novosti, Aleksandar Čepurin, ambasador Ruske federacije u Beogradu i Jelena Guskova, naučni radnik iz Moskve. Pomenuto priznanje do sada je primilo nekoliko uglednih ljudi iz sveta, među kojima predsjednik Ruske federacije Vladimir Putin, premijer Dmitrij Medvedev i poznati austrijski pisac Peter Handke. Održana je i svečana sednica Srpske kraljevske akademije naučnika i umetnika, na kojoj je počasni član ove institucije postao njegovo kraljevsko visočanstvo princ Đorđe Karađorđević, koji je, zahvaljujući se na ovako visokom priznanju, između ostalog rekao. Dame i gospodo, želim da vam se zahvalim na ovom pozivu. Velika mi je čast i zadovoljstvo što sam vam se pridružio danas i radujem se svemu što možemo uraditi zajedno i u budućnosti. Vaše zalaganje za nauku i umetnost je veoma važno za naše društvo i ja ću sve učiniti da vam pomognem u širenju vaše poruke. Hvala. Akademija je u svoje redove primila i dvojicu uglednih univerzitetskih profesora, Slobodana Stankovića i Ljubomira Čimburovića, a stručni saradnik postao je glumac Branko Babović. Zlatna povelja dodeljena je Milanu Bogojeviću za roman Atentat na kralja Aleksandra. Nije česta prilika da možete da razgovarate sa jednim princom. Evo, danas ja imam tu priliku i volio bih da saznam kako se osjećate u Srbiji. Izvini, još jedan put. Kako se osjećate u Srbiji? Kako vam je? Ovde ja baš volim. Neću više da živim u Engleskoj, zašto ovde je gde moje srce i ja ovde pripratim. Šta je to što vas je navelo da odlučite da dođete u Srbiju i da ovde živite? Pa ovde je moje zemlje i to je, da, ja
baš volim da živim ovde, ljudima je baš super ovde i ja volim da budem ovde. Šta vam je otac pričao u Srbiji? Je li vas ubeđivao da dođete u Srbiju? Pa, bio sam mlad i on je baš pričao mnogo od ovde, ali kad sam bio cijel i šta on mene rekao je bio super i on bi volao mene da dođem ovde opet i da živim ovde i da budem sa ljudima ovde. I, da, i sad sam tu. S kim se najčešće družite? Koje vam je društvo u Beogradu i u Srbiji? Pa, kad sam bio u vojsci, ja imam prijatelje od tamo, onda svaki dan ja družim sa njima i sa ljudima ovde i idemo na kafići negde i da, uživam. Uglavnom prijavam u Srbiji, jel tako? Da. Hvala vam mnogo na vremenu i želim vam lep život, udoban život u Srbiji. Hvala. Evo, čuli ste malu priču, ušli smo u priču o kraljevskoj porodici, a sada najavljujemo film Za kralja i otadžbinu. Sutra je premijera i evo početka. Miliseva, čekaj. Šta je bilo, Milenica? Uzmi, sad je tvoje. Jedan aplauz za našu Mašu. Kakva glumica, kako ćeš ti porasti u jednu veliku svetsku divu. Kako ti je bilo na filmu? Ajde, počnemo od tebe. Lepo je bilo. Baš sam se lepo zabavila. A očekuješ, šta očekuješ na premijeri? Hoćeš sutra biti... Ne spavati su 8:30, tamo 10 kad treba da izaći. Ne, dobro. Poznaješ li ove ostale koji sede pored tebe? Pa, da. Pomalo, a? Evo, još jedne glumice koja je prvu ulogu imala u ovom filmu i da mi čujemo nju, kakvi su njeni utisci, Ivana. Dobrodošli. Bolje vas našla. Meni je bilo divno na snimanju. Mislim, to je moje prvo profesionalno snimanje i svi su bili užasno dobronamerni prema meni, imali razumevanja za moje početničke greške, za moju tremu. Zar je bilo grešaka to? Pa bilo je, zato što prosto bez iskustva, pa sad imaš tremu, želiš da se dokažeš, a zapravo praviš nesvesnu grešku. Ja sve gledam nešto da krene neka... Režija, imate li tu vodu? Evo, nešto specijalno imam ovde, tražim. Nešto što je specijalna ulaznica. Kad te poliju... Kad te ovako poliju posle snimanja, Ivana, šta to znači da si primljena u profesionalne glumce? Da, to je moje krštenje u profesionalnu glumicu. Jel tako? Jel ti prijalo? Da, pošto je bilo jako vruće taj dan na snimanju, tako da jako mi je prijalo. Mašo, ti to gledaš ovako dosta zgranuto, a tebe nisu polivali vodom, ne. A vodili su računa, ti si još mala, da ti to se ne prehladiš, jel tako? Ivane, igraš jednu od glavnih uloga u ovom filmu. Da, tako je ispalo ovaj put. Pričaj nam malo. Pa, film Za kralja i otadžbinu je, dakle, film o svim rodoljubima, oficirima, podoficirima i vojnicima koji su 45. godine izgubili rat i morali da odu iz ove zemlje koje kude po svetu. I bili su ljudi radoznali da saznaju, naročito potomci. Pa da, mi vidimo prvo Ivaninu jedno raspitivanje u filmu. Može li režija? Sve čekam da pogledam, nisam siguran. Sve neke oblačiće ovde lete mi danas, a nikako ono što mi treba. Dakle, Ivana Adžić. Meškoviću, spremite vojsku za pokret. Razumem. Thank you.
A ti si znači učitelj, a? Dobro je. Imamo učitelje na planinama. Deca će nam biti pismena, obrazovana. Moći će da čitaju srpske junačke pesme. Da znaju ko je bio knez Lazar, a ko je Vuk Branković. Da znaju Gorski vijenac. Da čitaju Milovana Glišića, Janka Veselinovića, Hajduk Stanka, na primer. Jel' tako? Ne treba nama da čitamo da bi znali ko je izdajnik, ko je pobegao iz zemlje, ko je ostavio svoj narod na cedilu. Evo, to je, Ivane, jedan deo tvoje uloge u ovom filmu. I šta bi još ti hteo da nam dodaš? Treba reći zaista da film govori o jednom čoveku, Milisavu Janjiću, dakle, koji posle 65 godina dolazi u Srbiju, da vidi svoju zemlju ponovo, da vidi svoju rodnu kuću i da se seti svega što je bilo. Dakle, film se ide na relaciji sadašnje vreme, prošlo vreme, i tu se prepliču njegove emocije u sjajnoj, zaista sjajnoj ulozi Marka Nikolića, gospodina Marka Nikolića, koji dugo nije bio na filmskom platnu, kao i gospođa Neda Arnerić. Treba reći da je sutra svečana premijera u 20.30 u Velikoj dvorani Sava Centra, da je pokrovitelj Kontra Studio u saradnju sa njegovim kraljevskim visočanstvom, prestolonaslednikom Aleksandrom. I da je ovo projekat Radio Televizije Srbije. I da je ovo projekat, naravno, Radio Televizije Srbije. Jelena, videli smo i tebe u ovom filmu, igraš... Igram Stanu Taralić. Stanu Taralić, je li tako? Jednu priča na selu, dva brata i dve sestre, ta je priča, odnosno dve žene za dva brata, i ta priča je prenesena sada i u film. Tradicionalna podela u Srbiji. Jeste, dva brata koja imaju problema. Inače, Ivana, srećem kao generala Paloševića koji dolazi, majora Paloševića koji dolazi, i imali smo fantastične te kadrove koje smo snimali, kad je to bilo pre dva leta, praktično. Dobro. Da vidimo Ivanu. Ja se nadam da sada je spreman i deo gde je radoznala Ivana pita. Baka mi je dala da ga nosim i da čuvam. Čeka, Milisave, vi ste bili zajedno sa mojim dedom u ratu. Misliš pradedom? Da, pradedom, da. Ja mislim da je tvoj pradeda došao kod Draže Mihajlovića tek na proleće 42. godine, kada smo zbog nemačke ofanzive na Ravnu Goru i Užice morali da pređemo u Bosnu. Poručnik Garić je bio pravi kraljev oficir. Častan, pravedan. Nije hteo da puca u svoj narod. Dakle, za kralja i otadžbinu, film sutra premijera u Sava Centru 20.30, a prvi susret sa filmom na dvoru. Da, treba reći da će sutra na Bini biti umetnički ansambl Ministarstva odbrane, Stanislav Binički. I to je jedan događaj koji nas očekuje sutra. Hvala vam lepo što ste došli. Za Jelenu imam još jedno pitanje. Ti si došla iz Švedske, pristigla, a još uvek traje Banef festival koji ti organizuješ i veoma uspešan. Jeste, Balkanju Film Festival, ovog puta četvrti. Imali smo premijeru u Štokolmu, bio i u Vesterosu. Večeras još uvek je u Umeu, iduće nedelje u Malmeu. Posle toga nastavljamo za Norrköping i onda za Norvešku, Oslo i Bergen. Naših 12 filmova se prezentuje, imamo goste. Najverovatniji u Oslu će nam otvoriti i sam gospodin Thorvald Stoltenberg. Pošto je prošle godine boravio i ove godine će biti zvanični, onako, specijalni gost festival. Jesi zadovoljna kako protiče ovo godišnji festival, nešto širi što po celoj Skandinaviji? Raste ideje, znači da sa Švedske pređemo i na Island, i Norveška, i Finska, da prosto čak i Danska, budući da naših filmova nema.
i, kako da kažem, interesovanje postoji i kod švedske publike i kod domaće publike, ali prosto neko mora da preuzme tu stvar i da na neki način radi. I sada ćemo ponovo da pevamo. Nikola Urošević, Gedža, Narodni ansambl Radio Televizije Srbije. I može li jedna pesma po mojoj želji? Može. Ide Žile Lajkovačkom prugom. Može. Šta će prugom? Mada, može. Naši vozovi tako brzo idu da možemo i da se sretnemo. Razbuci. Dakle, pesma. Hvala ti lepo, Gedža. Dodaj nam taj mikrofon, pošto je dugačka ova Lajkovačka pruga. Željko Samardžić, naš gost, ima nešto specijalno. Ima kompas za ljubav. Da, kompas za ljubav. Nova pesma. Pevati odmah. Hajmo. Može. Željko, dobra je pesma i lepo funkcioniše.
Pa da, ima taj lep ritam. Mislim da se to ljudima dopada i naravno, lepa je priča. Ja sam čovjek koji sam non-stop na putu. Čujem da te očekuje put preko bare velike. Da, da, 27. već bi trebalo da imam u Torontu veliki koncert. 28. je Vancouver i onda se prebacim u Ameriku. Takav je plan. E sad, vidit ćemo šta će biti s obzirom da treba da letimo iz Minhena. Evo, čujem da Lufthansa... Nešto pravi problema. A da ti kažem, u Americi su veliki snegovi, jako, jako je stiglo proleće. Pa eto, dolazim Sneško Belić. Dobro, ovo je, proveravao si već ove pesme i odlično reaguje. Da, da, to već dobro funkcionisi kod publike. Mnogo ti hvala što si danas došao. Da, bilo mi je zadovoljstvo. Ovaj specijalan dan danas, Danicom Mladenci, obeležimo tvoje pesme, poznaci po tome da mladi veoma vole tvoje pesme. Sad je jedna duša prava, pa čini mi se pesma. Jedno, prava sa pesma za današnji dan. Hvala. Željko Samardžić. Hvala. Nisi kriva ti što me ne voliš, nisu tvoje oči krive što me ne vide. Tebi sreća sva, meni i tvoj bol, barem nešto da me seća da sam bio tvoj, barem nešto da me seća da sam bio tvoj. Duša mi je prazna, suza više nema, tvoja senka verna. Ostalo mi srce tu kraj tvojih nogu, ja od toga više umreti ne mogu. Si ti, tamo sunce sja, a na mome nebu ništa osim oblaka. Tebi sreća sva, meni i tvoj bol, barem nešto me seća da sam bio tvoj, barem nešto da me seća da sam bio tvoj. Duša mi je prazna, suza više nema, ti si moja kazna, tvoja senka verna. Ostalo mi srce tu kraj tvojih nogu, ja od toga više umreti ne mogu, ja od toga više umreti ne mogu. Hvala Željko, Željko Samardžić, promocija novih hitova.
A večeras na prvom kanalu Radio Televizije Srbije dva show programa od 20 sati, ko je kod koje. A odmah zatim u 21 show Novaka Đokovića u Indian Wellsu finale. Ko je kod koje? Olgica Nikolić Olga. Ne voli da je zove Olgica, jer to malo zvuči kao deminutiv. Baš ti hvala, ko je? Šta, sam nešto pogrešno rekao, šta? Sale, sam nešto pogrešno? Pa on nije Sale, gde je Sale? Sale otišao na pauzu za večer. A ti si mu vidim brže bolje na što zove. Pa šta fali na ovom pijanisti? Kako šta fali? Fali mu što nije Sale. Pa ovo je bolje od Saleta. Šta pa ćeš, kako se nema bolje od Saleta? Povuci reči. Vidiš što si nezahvalan, dovela sam ti u stan kantautora. To čovek učio bi muziku i kvazi modu uspeo da smuva Esmeraldu. Violinskim ključem otvara srca, popa se na sam vrh. Da, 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 dosta je hvala spela njegov račun, da vidim ko je. Pa čekaj, pa se to... Pa se, dovoljno je samo da kažeš da je to kreator vrućih uspomena, da je sumnjivo mutnog pogleda, pa da svi shvate da je u pitanju Vlado Georgijev. Tanto sentimiento come tua che tiene a mente si è sedato fai sognare e tu dici parto addio da lontane da sto cuore da terra dell'amore addio da lontane da sto cuore da terra dell'amore tiene un cuore turna. E, videli smo ko je kod ko je, 20 sati večeras, specijalno izdanje, početak ovog show programa, posle toga Novak Đoković igra finale, a pre toga u 19 sati ne zaboraviti našu Jelenu Janković i da ih pozdravimo i poželimo i ona igra finale i očekujemo pobedu. Sada ćemo da igraćemo kolo, ali da prvo kupimo kola. Može? Draga Milutinović. Neki srećni koji sigurno neće plakati, kako sugeriše slogan sajma automobila u Beogradu, sešće za volan ovog Mercedesa S-Coupe AMG vrednog 216.000 evra. On je prodat drugog dana sajma, a svog kupca čeka još i Maybach i GT AMG sa sličnim cenama. Reč je o najjačem modelu od 600 konjskih snaga i njegovo ubrzanje do 100 km na čas je oko 4 sekunde. Brzina je elektronski limitirana na 250 km na čas. Prednost kupca iz Beograda je u tome što će ga mnogo manje čekati nego kupac u Ženevi ili Štugatu. Na salonu je već prodato 4 Range Rovera od 100.000 evra, najprestižniji Jaguar slične cene, a stigle su i 3 narudžbe za automobil koji nije ni izložen na sajmu, a košta preko 50.000 evra, Volvo XC90, što znači da naši kupci sa dubljim džepom prate trendove. Oni koji nemaju baš mnogo, moći će prvi put ove godine svoj stari auto da ponude dilerima kao učešće u kreditu. Eto, videli ste. Dakle, Mercedes je prodat, ali Maybach je vaša nada. Tako otprilike igraju i naši gosti, članovi Kulturno-umetničkog društva Sveti Sava iz Beograda, koji danas završavaju emisiju. Doviđenja do naredne subote u 9.05.